selo Petrovac, opština Prokuplje, gazdinstvo Slaviše Milenkovića. Sve se od prošle godine na njegovom imanju promenilo. Promenilo se od trenutka kada je kupio novi berač višanja i šljiva. Investicija se već u prvoj godini isplatila, a kompletan berač, ako bude prinosa kakvih je bilo ove godine, trebalo bi da se isplati već za 4 do 5 godina. Zahvaljujući subvencijama Danskog programa za razvoj voćarstva Frucenberis i Ministarstva poljoprivrede, Milenkovići su kupili ovaj berač voća. Računaju da će i u buduće biti subvencije i da će koliko do godine svoje gazdinstvo obogatiti i sistemom za navodnjavanje. Jedan ste od retkih voćara koji je iz ovog kraja odlučio da kupi berač. Šta vas je motivisalo? Nedostatak radne snage i cena berbe. Nije valjda da nije bilo dovoljno radnika? Pa nema dovoljno radnika, već radnike iz Surdulice sam morao da odem, da dovezem, da odvezem, da smeštam i sve to. Što je mnogo poskupljivalo berbu. Tako je, apsolutno poskupljuje berbu. Slaviša, da li ste zadovoljni beračem? Zadovoljan sam i veoma zadovoljan jer mi je smanjio radnu snagu prilikom berbe. Ja sam otprilike imao negde oko 35-40 berača, a sad završavam posao sa 8 berača i istu količinu robe na beren. Dnevno može da ubere negde oko 5 tona. To je jedna solidna količina. Za koliko dana završite berbu vaše voće? Ja moju berbu završim za 5 dana, 6. Ste napravili neku računicu, matematiku? Jeste, ima matematika i matematika pokazuje da je berba negde oko 4 dinara po kilogramu, a berba sa ručnom berbom je negde oko 18 do 20 dinara po kilogramu. Napravio je još jednu matematiku i zaključio da je ovaj berač na srpskom tržištu jako skupa mašina. Kilogram obrađenog gvožđa u ovoj mašini staje 190 evra, a primjera radi na traktoru između 5,5 i 6 evra. Da li biste ga kupili da nije bilo subvencije Frucenberis i Ministarstva poljoprivrede? Nikad ga ne bih kupio. Bez podsticajnih sredstava ništa. Puno vam, dakle, znači zadovoljni se saradnjom sa Frucenberisom? Da, da, isplata je išla onako, sve je išlo po programu, po kako je dogovoreno, ispoštovano je sve. Slavišina iskustva su sjajne, ali smatra da bi interesovanje u njegovom selu trebalo da bude još mnogo veće, budući da je reč o zdravom i dobrom programu koji nedvosmisleno podstiče razvoj voćarstva. Kako ljudi gledaju na subvencije u ovom kraju? Pa mislim da je, gledaju pozitivno, ali nemaju ni hrabrosti, nemaju neki, slabo apliciraju. Jednostavno, kao da nisu dovoljno upoznati, obavešteni. Verovatno postoji jedno negativno iskustvo iz 2006. 7. 8. 9. gde su ljudi aplicirali, a išlo se da ne dobiju novac. Međutim, ovde je nešto drugo. Jednostavno, treba da uđu u program, treba da apliciraju i siguran sam u sredstva koje će ministarstvo i Frucenberi omogućiti. Ovo je samo jedan od voćnjaka Slaviše Milenkovića. Ukupno je pod voćem oko 6 hektara. Najviše je oblačinske višnje, ona je posađena na 3,5 hektara. Zatim slede šljive, Stanley i čačanka rodna na 2,5 hektara. Ozbiljnom voćarskom proizvodnjom ovo gazdinstvo počelo je da se bavi početkom 90-ih. Počeo sam da se bavim poljoprivredom, ovim voćarstvom 90-ih godina u vreme inflacije, kad je bilo kakvo je bilo vreme i mislim da sam napravio dobar potez jer sam se opredelio za dve kulture, višnju i šljivu i samo količina može da nešto donese. Inače, svaštarenje nema ništa. Mala je količina, količina robe zbog prodaje i zbog svega. Pretpostavljamo da je višnja oblačinska. Kakav je sortiment u vašim plantažama šljiva? Pa šljivu imam Stanley i čačansku rodnu. Zadovoljni ste rodom? Pa jesam, zadovoljan sam i Stanleyom i čačanskom rodnom sam zadovoljan, mada izgleda treba malo više znanja i umeća sa čačanskom rodnom. Možda mi malo manjka, ali mislim da ću da nadoknadim to znanje. Tokom poslednje dve decenije Milenkovići su kupili neophodnu mehanizaciju za obradu voćnjaka, redovno konsultuju poljoprivredne stručnjake, agronome Frucenberisa, informišu se na internetu.
imaju planove kako da njihovi voćnjaci još bolje rađaju. Hoćete da aplicirate ponovo, da konkurišete? Pa imam nameru, ali ovog puta bi išao na aplikaciju za sisteme za navodnjavanje, kopanje bunara i sve to što bi donelo, povećalo prinos i na neki način višnja je ugrožena, ugrožena je od parazita žilogriza, tako da su to neke stvari koje treba, koje se nadam da će mi pomoći.